Добре, пішов син моїм. Зараз чекат крест. Прямий путь на кол. Дєш. Дев'ятнадцять годин, а? Вау! Рок енд джейс. Овај, трицу са изабра зато што овај... Што са је пржио колуđак и знам да овде овај центар је... Кад се скупи нешто 100%, неки курац палац, imaš neke dodatne staze i tako, ja mislim da bi bio red. Ovo isto nije bilo, ali ja vezi. Nikad ma stresne struje. Čekaj, kad stresne struje, ni... Oh! To je djavu kod je zgazio na Lego. Oh! Dobro. Amo incest napravi prvo. Nadavati li se ovako, ono... Dobre, moramo u jesam poremećen, moramo u prvu, ajde. Prva mi je naj nostalgičnija. Nostalgagaličnija. Crash, why must you always know? Jesam se naslušao, da nisam znao preskočiti. Glupo dete bi, touch! Ali kako su moćno napravili, gledao sam po YouTube i sve, ali ne mogu vidjeti kako su moćno napravili. Ne morate me upoznavati sa pokreti, zato što sve znam bez vas, evo. Skok u vodu. Naprsi, 10 bodova. A sam zašto je kokoš retardirana, to mi nije jasno. I ako, a stane iš, ako životinje napastuje životinje, onda to nije iživljavanje, jel' tako? Prema tome, 3, 2, dođe, bati, mak, dođe! Jebote, čača di ćeš. Bravo, sad ne mogu pokupi kutiju. Sad probaj skočiti za diće. Jebote. Jebene, kokoš me usrala skroz. Trebam pokupi sve kutije za dijamant. Opa, jednom se pogodim. Dobar. Dobre, samo nek ima kutije, ali kad se pokupe sve kutije... Dobiješ dijamant. Gdje je bažabo, šta je ovo? Udruga! Viš, poticalo me kao malena da nasilje uvijek je dobro rješenje. Život kuis. Ajmo. Naprsi. Jel, čini? Slabo moj prikaz. Prije se više kilavio. Što starije, to sve manje kilavio. Koja logika u pičku maternu. Baš je nerealna igrica. Sirova glazba, ledje. Ajmo dalje, ne zanimaju me te 7-7. Ne zanimaju me jebučice ili kako se zove, Wumpa Fruit. I tako, čak sam vidio da izašao novi. Volio bi ga zaigrat. Novi crash na četvrtici. It's about time. Samo skupo pizdu materna, zato treba radit 2-3 dana, sigurno. Ko će mi to dat? Ajde, jete, nije kilava, da se kilaviš. Da ću vam ja okusti. Viš ti bo koje to nasilje, gledaj ti šta je to. Nabij koza, nabij kokoš, ubij čovjeka, jedan čovjek. Ništa mi skrivio nije. Ali ništa mi nije skrivio, čovjek nosa mač, ja ga... Razbumba. Uglavnom, eto, sve sam kutije pokupio, ja sam već zadovoljno što se mene tiče, ne treba igra dalje. Ali ću igrati to što mi je draga igrica. Pa nisam ga vidio 100 godina! Bleh!
tam, pa nam... Uvijek mi je bilo draže ovo igrat, nego recimo neki Super Mario kurac palac. Malo divije ovo nego, divlje, ne veze, razumno ste. Dvica, dva je more, ima oni, oni vulkan, kako ne vulkan, nego oni kurec, nosorog, šta je ono, nešto me lovi, to neću. Kineski zivo mi se sviđa. A iđem ovdje prvo pokupi sve kutije. Mlad, ajde, upadaj. A eto ima 2000-2001, znači 19-20 godina zadnji, od zadnjeg puta kad se igrao ovo. Ujaš i ti na maloga Joe Maračića. Joe Maračić Maki u obliku tigra. Aha. Kako nam brzo, što nam je pisala, jebem ti priču, aha B. Za brzo trčanje. Neću, brzo neću. Da neću uvatit ove kutije. Falio. Falio, jebem ti milost. Zabij se, zabij se, jebi svojim. Žao mi što moram potrošiti oba ovoga udriga, ali rekao sam kutije pokupit obavezno. Stani, sa, falio jednu. Biće jesa. Stani, falio sam 100%. A koji se kurac ja trudim se? No nisam, zamislio sam se jebeti. Ja mislim sam se falio jednu pa se išao poginuti, što sam pokupio ni... Kurac, pokupio kurac, bravo pedeču. No! Aj udarim, aj molim. Ništa, prođe kroz ovo. A srca ti ruda. Evo miša ti maloga. Ovo, istrošio sam više života nego što sam mislio da će istrošiti vode. Znači, sko... Ne! Dobro je, mislio sam prirano skočio. Ovoj... Još me jebe jedna kutija. Ja mislim da sam nje... pokupio. Da je nisam pokupio biti. I tražio sam gdje ću poginuti da sam pokupio i čekao. Nisam siguran, ne znam. Ma puši čunu. Nemoj... Ne! Pa jebemo mater, pa slušaš lišta. Mršu pizu mater. Gubi žic, nije dobro. Došao sam se opustiti, došao sam se malo posjetiti. Malo nostalgije, malo smija, malo druženja i dobro. Jeba ću ti mater, ne skočiš, ne preskočiš. E tako. E to je to, to je već igra. To je rock'n'roll. Sad će bit će fali jedna 100%. 50-50, zna sam, jebem ti. Oh. Ede, sprči ga još tu, ej. On ne mora odrasti. Aha. I to je znači, u tom je žir. U tom jeste, svi vi me se čini lisičari. Lisičari. Ubi me neko, molim te. Oh. Ne da se pošteva to, da bolje igra igrice računa. Računan, kužiš, kaj ne, rega zelo. Amo ovu najmržu sada, njamo, bižat ovo mi konju, odnosno nosorog, odnosno ne znam šta je, dinosauri neki, nemam pojma. Jebat će ti maj. Šta mi, ovdje ne treba se ni trudit kupit kod ti je, ovdje nema šanse da pokupi se. Ljudi ga, napuši mi se kurca, šta je? Saš ti izleti kada počne trčati, evo, pizdo. Sladunjava. Sada se našla trča. Zasad su sve kutije tu. Zasad su sve kutije pokupljene. Ohoho. Skoč, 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 skoči, što je, buh.
Bogare ti, a? Jesi mislio da ćeš me lovit, Milane? Aj stoj tu da te nisam čuo. Kaže, alo, bolam, ne zijaj. Majke ti se napara. Za mnom ćeš ti trčat. Kako da nećeš? Da je lako za mnom trčat, trčat bi svako, ha? Možeš misli. Jebote, zašto sam sve kutije pokupio? Na najmržoj stazi. Zamisli. A ne mogu je smisli. I još ne mogu vjerati kako je moćno napravljena, stvarno grafika moćna sprava se. Mislim, grafika, ali... Ali mi se sviđa dizajn. Falilo mi. Postao sam emocional. Šta je, čirko? Pametnijeg posla nego čekao močvar i kada će naići neko. Sve te djeva. Ima posla nego neće da rade ljudi, svi vidi šta su sve spremni, samo da ne rade. Ovo mene močvar i čeka. Mrš! Dobar, dobro. Oskoči! Dobar. Jesam pokupio sve, jesam? Dobro. A to mene zanima sad. Amo dalje. 14 života, tamo se istrošimo, ga se ima više. Da je sreće. No, ljudi ga izgubi. No šta napravi, pogini još. O, mila majko. Mili, milo ga ti gospe, pa šta napravi. Dobro, ajde. Uf, zadnja etapa, ja mislim, jel tako? Ko će se ovdje pokupiti sve kutije? Drugo Milanča me čeka. Ej, Ricky Martin. Ricky Martin, ovo je Ricky, ono je Milan. Ajmo, Ricky, za mnom. Ajmo. Ajmo trčat, zdevljat ćeš mi se, kurec, tako. A Božić dolazi, neš moć ništa. Uf, dobar. Ovo je bio refleks, ali dobro. Aj, potrčat ćemo, aj, ne može ba... To sam upamtio. A dalje sa sve... Di ćeš jebote? Oooo, jeda, šta napravi sebe. Klizi mi prsta, jebem ti prsta. Jesam glup, gospet, blažene. Šta me strava me uvati svaki put? Ajmo reki, vrti ne, brate, svati me, nemo da se okonje. Čini mi se da bi i... Zgazi me, zaslužio sam. Jebem ti. Mater. Kom sad le, samo se, bravo, uspjeh. A klizi mi palac ove gljive glupe. Dobar, dobro vrijeme. Janca Kostelić kliže ispred svih. I kako sjajno prolazi, nemoj glupane, di skoči točno u s... O, bog ti, ooooo. Počet ću beš timer, došao sam se zabaviti. Oooo, Kriste u tvoje ime, nananane, o nananane, sve kutije ću ja pokupit za život mi snaje daj. Ne, fuk te pomagao, je, pomagao. Kako sam nadareno glup, pa mogu prići ovo.
Ovo su prve jebene staze, ja se borim na koga. Koji mi je kurac? Ne, štip skoči to, evo. Jel to problem? Jel to problem bio? Anton, ja te pitan, evo. Evo. Bog te jebo, fali ono jedno. A srca ti od... Ne da mi se igra gospijem, eto. A treći... Jesus, majku. Fali je sve. Vrido ono što je on zgazio, valjda. Bar to. A na vridi bile malo pre pokazalo. Srce Marino. A vridi, no. Vridi! A nije ga pokazalo. A je, moram. Ajde, boga. Te kazam, ovoga igra, neš ti, pokupi sve. Ma ništa. Idemo dalje, a? A je mi drago što su ovo napravili, majke ti mene. To ima još, šta još ima? To i... No, aj, mlada, upadaj. Bajat ćemo džiru. Šta ti pričaš, šta si nalio Benu, šta uka u to popo? To ti je tednija. Kronerski. Mlada pogas. RT for air trick. Stane, ovdje se bar mogu pokupiti sve kutije. Bar sam u to, rekli bi braća Srbi, ubeđen. E. U to sam ubeđen 100%. Znači sve kutije ovdje pokupio, ako ne mogu, onda sam i valid teški. Povlači šta sam rekao, ovdje je tako teško pokupi kutije. Da ako pokupim sve, da ću vjerojatno, da će me zvat iz Activisiona i čestititi, jer ovo je zajebano skroz. 2% ljudi u svijetu mre. Evo ja ću probat, ali ha, ne obećaj ništa, jebem ti mate, di ćeš? Pripada si. Proleti. Tesusa boga što me pokupi. Uuu, milo srce Marina. Pa kako me, nado, bomba. Bomba. Znači početak, jel ono je, dobro. Vele sam pokazao pa će me povući. Ovo, 2% ljudi more, ali evo. Nije da se hvali, nam se ja među 2%. Gdje ćeš? Ajde jebi kras. O bože me prosto. Jebot. Šta je ovaj žojstik? Krvi ti rudovi. Gdje ćeš? Ćo, a to nije. Biće pijena i ono. Ajde proleti. Proti su se opet isto. Neće ovo proći nikad. Sad znam zašto nisam igra, ima 20 godina. Sad mi je sve jasno. Razbio PlayStation. Gdje ćeš jato? Gdje ćeš ovo? Ej, kontroliraj se zeru. Dobar. Checkpoint, ko Isus, dragi, važan je, falim te, bože više na... Gdje ćeš pod bombu, djavate, odnije, pripade me jeboti, pas mati, gdje ćeš kurvetno? Gdje ćeš? Svić, a tu nestaju. Zaboravio se, ispričavam se. Golubice bijela, nja, jeboti pas mater, što je meni pasa na bombu sio, pa te raznio. Eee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 
Znači, golub, golub smeta, evo. I treba otići, evo. I šta, sad što je ošao, šta? Da, jebi svoju mater, moram pokupi sve, ovo nije ovo. Ja govorim, nije ovo jednostavno, a vi se smijete. 2% ljudi je uspjelo ovo. I to nakon 15 miliona pokušaja, meni je ovo prvi, ajde kure, prvi pokušaj. Sve od prve pajde, gledaj, no. No, aaa. Sve od prve. Ne u bombu, ne u bombu, ne! Ko ste ti jeben, matarine? No di me vrati. Pa imalo je vamo checkpoint, jeboti. Koga laže ova igrica, šta je ovo? Koji kurac? Ajde, aj, aj. Aj, molim te, jebe. Imam pričnijeg posla, pametnijeg posla, nego se s tobom peruša to da. Prvi, znači, pokušaj. Ja, nekome je trebalo ovo, znači, najbrži svjetski rekord na ovoj stazi je... Na ovoj stazi ti je bio, znači, da pokupio sve kutije, o to pričam. Znači, 1003 pokušaja ima čovjek. Iz Indonezije, jebem ti Indoneziju, pa di pri checkpoint pogini, jebem ti priču i... Došli smo se zabaviti, jel tako? E, pa kad smo se došli zabaviti, evo da ćemo i lajat i... Jebem ti maj. Pa di pri checkpoint pogini, jedan ti se. Di ćeš u... No, di je zavitlja, srca ti se. Ajde, robo, robo, veslaj, robo. Makni mi se s puta. Robo, veslaj, jedan cijeli dan, ni kučeta, ni mačeta. Daj će jedan. Znači, ovo je meni, koji, treći, četiri, peti pokušaj. A 1003 pokušaja su se odvijela za ovu stazu. Da, naravno, pokupi se sve. Evo, ja ću to bez problema. Iz trećeg pokuša trebalo se ovdje komade uvati, jeboti se. Navodiš me da beštim, navodiš me na lajanje. Pa šta mi radiš? Dobro, dobro. E sad bi ja triba. Ja ću pokupiti prvo checkpoint. Pa ćemo sad mi gint oko ove ovdje, etako. Če rekord 1003 pokušaja u tribalo mu je koliko ono 2,5 dana da skupi sve. Ali ja ću to u par minuta. Nije da se kučin, ali... A šta će meni više pokušaja? Evo. Mic. Ovo je žure gumio majmuna koma kri. Pozdrav Roberte! Znači još ove dvije, sad će ja i pogin me ščini. Nisam dobar. Aj. Dobro je, pa evo to ti ja govorim. Znači ti će tri pokušaj dvije i po dana, a šta sam ja, evo, 10 minuta odvojio svog čemerna života za još čemerniji level. Bože, prosti, izgleda sam sa kuđak. Ma bravo, bravo, Demi, mršu pizdu, materinu, ti i tvoja vožnja. Žensko da, evo vidi, evo. A sve sam rekao, mrš. Dobre, umoram se, ne dam se sad roniti ovo, imam vas za roniti ovo, da mi se gadi staza, ko zna kad će je završiti ovako. Ne dam se, ne igraš. Imam pričnijih posla, imam pametnijih posla, sad. Do narza. Slanine i leći. Oh, fuck!